Nekako ne želim. Dobro, probat ću. Za sada može da se izdrži. I čak je ukusno. Da, izgleda da sam dobio običnu pileću nogicu. Kako? To nije fair. Prelepo. O ne, nije prelepo. Pogrešio sam. Ipak je bilo ljuto. Lili, zašto gledaš? Treba pomoć. Možda će Pegla pomoći. Ne sumnjam. Čarapa? Ni ona. Misli, Monika, misli. Hagi vagi, kakav užas. Molim vas, požurite. O, kakve cool mehuriće. Jao, Quentine, izvini, zanela sam se. Evo, našla sam. Monika, stani, već ne treba. Ne. Dosta. Sav sam mokar. Dosta više. Baš ti hvala. Monika, nisi primetila da si malo zakasnila, jeli?